Eto. Eto. Opet ja, a Njuš i Maja. Ja, Njuš i Maja. Pa ne, više sam počela i da mucam od svih tih svađa, pa kad vidim ona vrata, pa mi žao. Meni pa tamo pomislim, vrata, ajde jedna će da ostanu čitava, kad oni i ta jedna. Ne, došli smo stvarno do samog kraja emisije. Ostalo nam još jedan pregled dana, zašto bi ono... Glupo je da ne pogledamo i taj pregled dana, naravno i njega treba pogledati, nije ništa manje bitno, tako da ćemo brže bolje krenuti i na taj posljednji pregled dana za večeras. Nakon toga ćemo se pozdraviti sa vama, reći ćemo vam još nešto i otkriti neke tajne koje planiramo za narednu nedelju, šta vas sve očekuje, šta ćete moći da gledate u našoj emisiji. Tako da ostanite uz nas i obratite pažnju šta se to dešava još, to jest šta se dešavalo sa našim zadrugarima tokom nedelje koja je prošla. Tako je. Počinjemo večerašnje nominacije. Birate između Filipa Cara i Milice Kemez. Svaki put naš konflikt ovde ispada zbog toga što ti pokvarno komentarišiš u bradu i mene podbadaš. Pogotovo kada si ulazila u svađu sa Filipom, u svađu sa Rijaldom, u svađu, ne znam, ja sa Aleksandrom. Ti uvek indirektno podbadaš ovde, ne govoriš direktno kao što je rekla Ermina, jer si kvarna kao šupalj zub. Jesi lepa, jesi talentovana, ali iznutra si rđa od devojke. Iskreno, najrađe je poslala Milicu izolaciju, ali ne mogu, jer je Filip mene mnogo više izvrđa ovde i isponižavao, a to što nam meni govorila, to je samo iskoristila reči Filipa Cara, tako da šaljem Filipu izolaciju. Generalno, ne ulazi mi se u raspravu sa njim, niti bi ja ne njega nešto sad puno da komentarišem. Mene ne zanima da li ćete vi ući u raspravu. Mišljenje moje nikako, mislim, nemam lepo mišljenje o njemu. Kako je Filip za drugar, kako je čovek, kako mišljenje za drugar, on je odličan za reality. Ono što je Stefan rekao, on stvarno, eto, ona je mijenjala mišljenje, ja sam ostao od 20. dana našeg upoznavanja pri isto mišljenju. Da je Mina Vrbaški najveća kurva na ovim prostorima. A da je meni draga, simpatična, ovako, onakva, to je nešto drugo. Ali da je najveća kurva, najveća je. Evo, to je moje mišljenje i ostajem pri tome uvijek. A ona šalta mišljenja, ovako, onako... Ja ne šaltam. Ja izbjegavam svađu s tobom i raspravu s tobom. Ostaću suzdržana, imam još 22 dana do kraja. Ja sam dobio jučer pitanje za tebe, ti se upalila. Ja sam se upalila zato što si me direktno pogledao i uvredio. Ti si dobila pitanje prije mene. Ma ne, uvredio. Evo, zato ja neću da svađam. Mene boli k***a, razumeš? Mene boli k***a. Mene isto, Rođan Federer, ustaneš se, kažeš Federer koga šalješ i odeš, slajs baciš jedan i sjedneš na mrežu. A baciš ti jako lako, nemoj da brineš. Razumiješ. A ja ću ti servu gdje bude trebalo. Razumiješ. Nećeš ti to moći onda da primiš na kraju. Ne, ne, pa ti si ga primila, ti ćeš da primiš ono što bude trebalo primiti. Ne znam ja ko je, ali ti nećeš moći da primiš. To što si zadnji put rekla sudovi, to znaš da neću ulaziti s tobom u svađu i prepirku. Poštujem te maksimalno, draga si mi, za svega što sam ti rekao. A kurva jebote, mi će ne mogu reći da nije jako je. A sada kažeš za Minu da je to na slovo K, Jelenu moliš da ti pomogne da je ponovo smuvaš, a sad je vređaš. Pa joj, ti Darko, dobro znaš mene i moje... Pa dobro znam i Jelenu, veruj mi. Okej. Ne znam, evo, nemam pojma. Šaljem Filipu, ostavim u licu. Pa ja ću krenuti od Filipa. Samo molim vas, nemojte da budete glasni. Ja ne mogu da se deram, otišem joj skroz glas. Tako da, molim za tišinu. Da. Krenut ću od Filipa. Ja sam već sve rekla o njemu. Čujem ovde, zadrugari kažu da si dobar čovek, da imaš dobru dušu. Ja ne smatram da dobar čovek može da šutira... Jesi ga ti tako zvala? Jesam, da. Zvala ga duša! Ne smatram da dobar čovek može da šutira devojku, da dobar čovek može da pljune preko 15 puta devojku u facu, da dobar čovek može da priča o svojim bivšim devojkama, da su kurve. Što se meni desi, ja bio sad na... Pa dobro, ali pusti je, ima pravo da kažeš što je mišljenje, znaš? Znam, ali kad sam u ovakvoj situaciji, ovako loši se osjećaj, ja ne... Ali pazi, znaš kako funkcioniš u nominaciji, na kraju će ti ti Milici imati priliku da se izjasnite. Ujutro, popodne, naveče da mi je mozak. Ujutro sam žena, popodne sam naveče sam nasilnik, sutra ujutro ime sude, tuže, ovo, ono. Zaljubljen sam u ovu, onu, želim biti s ovom, odbačen sam od svih vas, šutiram, guram,
gađam kamenjem, pljujem, sve. Meni da to neko radi. Ja ga vidio, druže, ne bi. Ne vidim. A kamo li komentirao o njemu priču? Ja mislim priču, da ću imati reči. Da li sam se ja ikad ustao i vama, o vama tako, tako pričao? Ovo su nominacije, jedan ja moram da kažem šta mislim. Na ljepi, ono zlonamjerne ove, one, bilo kakve priče. Kiki, ti što se radiš? Bilo kakve. Tako da ovaj, ne smutram da dobar čovjek može takve stvari da radi. Kako ćeš glasati, Aleksandra? Milicu, naravno, neću nikad u životu poslati u izolaciju. Poslat ću Filipa Cara zbog svega što mi je uradio. I ako se volimo, ja mislim da mi ne treba budemo zajedno, jer ja ako volim sebe i ona voli sebe, mi treba jednom drugom da poželimo sreću, baš zbog toga što mi smo, kada smo zajedno, da li ona toga nije svesna, ja sam se to svestio, vidim da nismo srećni, da ne vodi to na dobar put, ne izlazi na dobar put, jer ona, evo, kao što su svi rekli, eto, to me oduševilo, da je to i ljudi, osjetio sam da je to, kogoda je pričao, da je stvarno to oni misle o njoj, da je ona jako, ja to znam, i talentovana i da je jako i pametna devojka, ima i moć intuicije i zna da proceni čoveka. Sve, znači, to i meni je isto mnogo dosta savjeta davala i prošle godine i naučila me neke stvari, ali eto, kada se nas dvoje spojimo i nešto tu ne funkcioniše, meni je zbog toga najviše krivo, jer mislim da nije to neki spoj. Okej, kako ćeš glasati? Poslaću Filipa, naravno, nju ću da ostavim. Tiče našeg odnosa, kažem, nemamo neku komunikaciju pretjerano. Kad mi se god obratiš, javiš mi se, ja te uvek javim ti se, pozdravim te. Nemam ništa protiv tebe, ne mrzim te. Ja isto protiv tebe, ali ovo kad ti si sad kao ustavno mene pozoveš na red, što sam jutro si imao živčani slom i posvađao se s Necom. Ok, ja ti kažem kako ja vidim situaciju i šta po meni nije ok. Šta po meni nije ok. Ja kažem moje mišljenje. Ja sam jutro. A ti? Za tvoje dobro, ti se kompleksiraš. Ti si bolestan. A majke mi, sad si stvarno bolestan. Evo, ja ste već sad. Da si ti sad rekao, ej, zamjeram ti što si rekao jučer ono Mini. Što si rekao sad Mini, dakle. Ti meni zamjeraš Necu. Ja sam ti rekao generalno šta ti ja... Kad su devojke tvoje bivše u pitanju. Ja sad pristrasan prema Mini, ja sam rekao šta ti zamjeram prema devojkama. Šta mi zamjeraš što sam ti ujutro si imao živčani slom što nisam jeo? Evo ovako. Pušio cigare. Upravo. Sam sebi mater i dođe budala da mi se navrzme na kičmu i ja ga seram u p***atru, ti meni to znam. Upravo si. Evo, boli me k***a. Evo, za Filipa Cara. Bravo, super. Sve najbolje. Sve najbolje. Super, bravo. Zabole me k***a. Bliža mi je mnogo Milica, evo Milicu ostavljam, caro šalj. Ja tebi zamjeram. Dragano Mitrović. Dobro ste čuli, Dragana odlazi u izolaciju sa Filipom Carem. Njih dvoje će se... Čekajte me, dok sam kažem, čekajte me, moj molim vas, Tanja. Njih dvoje će naravno odigrati igricu u nedelju, vidjet ćemo ko će biti izbačen. Mene jedna stvar vrlo interesuje, da li je tvoje starije dete Nenadovo dete, da li su to stvari zbog kojih si ti došla u zadrugu? Samo se ti, ja znam što pitam. Moje dete nije Nenadovo dete. Da objasniš šta si, pošto si već iznela informaciju, jeli, da je car, imaju dokazi napolju kako je bio, da je i***aju da je bio sa Rijaldom, pa ti nama ispričaš šta ti znaš o tome i zašto si to rekla caru i šta se tu tačno dešava. Sad se to... Idi konkretno, ne moraš da okolišaš, pošto si tvrdila to danas. Ermina. Evo ovako, sa koliko devojaka je on bio ovde? Znači, kažemo tri. Ukoliko devojaka se on zakao da nije nikad bio, naračunamo i njih. Koliko ostaje, znači neka je od njih. Tim sistemom su ostale da je j***o Draganu ili Jovanu Misicu. Pa priđi, ne ćem te, ne vidim. Da gledalci znaju koga je on j***o znaju. Pa sad ću rekao. Pa sad ću rekao, ljudi napolju znaju. Ja sam rekla, gledalci znaju da nisu oni. Zato sam ja rekla. Zato što znaju koja je. Ja da nisam nije zaboravila, nema. Nema. Miljana, nemoj to sve da kradeš. To je Paula. Nemoj. Ostavi bar jednu. Uzmi jednu, ako već uzmeš, nemoj da ukradeš sve. Naravno da hoću, nego se da ne gledam. On mene da optužio, dobio bi svoje. On mene nije optužio, nego je to Jelenin sistem eliminacije. Nije njegov, nego Jelenin. Jedna od vas sedama se optužio sve, tako da znaš. Mene je. E, tako da znaš. Izvolite, gospodine. Što, ne mogu? Salatu. Neću ovdje sa salatu.
Zašto? Verovali ili ne, stigli smo do samog kraja današnje emisije. Znam da vam je žao, znam da biste još da gledate šta se to dešavalo, da smo možda nešto izostavili što je vama bilo bitno, ali nismo uspeli da stavimo ovih 3 sata emisije. Ništa, rastali smo se kad je sunce sjalo samo za nas dvoje. Sada želiš sve iznova, ali vrijeme čini svoje. I vrijeme isteklo, ali ne brinite, već sutra smo tu sa svim što se izdešavalo u Zadruzi tokom vikenda i onda tako redom tokom dana, tokom svakog dana, preglede dana. Sutra sa nekim novim, pošto večeras nismo imali gosta, ali kao pregled nedelje, ali sutra neki gosti i kao što smo rekli, najavit ćemo nešto. Rekli smo vam, nekom smo poklonili poseban poklon, o čemu se tu radi, vidjet ćete uskoro. Da im ništa više ne pričamo, bit ćemo u svakom slučaju zanimljivo. Radni zanimljivi gosti vas očekuju sa kojima smo se čuli da dolaze tokom ove nedelje, tako da uživajte, šta da vam kažem, večeras finska noć, već sam to rekao, tako da ostanite uz RTV. Uz RTV, laku noć i prijatno. Pa, pa.